Slede minuti rezervisani za sportske vesti. Utakmicama šestog kola večeras se nastavlja takmičenje u fudbalskoj ligi šampiona. Derbi susret ovog kola biće odigran u Barceloni, gde će domaća ekipa dočekati Juventus. A nakon održanog žreba za Mundijal 2022. godine, naša ekipa istraživala kakve su šanse Kosova i Srbije na svetskom prvenstvu u fudbalu. Kosovo je za evropsko prvenstvo jako bila jedna iznenađujuća reprezentacija koja je iznenadila par reprezentacija i videli smo da na kraju, na polufinale protiv Makedonije izgubila. Znači, sad je jedan čvrst orao tako za ovu grupu B, da li to za Španiju, da li to za Švedsku ili Grčku. I mislim, nadam se da će Kosovo ostaviti jako jedan kvalitetan i dobar uticaj u ovoj grupi B. Portugal je tu favorit u grupi. Vidio sam izjavu Marka Pantelića koji kaže da će se Srbija boriti za prvo mesto. Ne bi tu izostavio Irsku koja je jedna odlična reprezentacija. Azerbejdžan i Luksemburg tražit će svoju šansu da uzme bodove u grupi, što da ne, i da se i oni bore za neko od prva dva mesta. Tako da sigurno jedna dobra grupa za Srbiju, gde sigurno ima neke svoje šanse.